U Srbiji se danas veoma teško živi, toliko da čak i većina zaposlenih jedva sastavlja kraj sa krajem. I tamo gde se zarade isplaćuju redovno, uglavnom se radi o minimalcu koji ni izliza nije dovoljan za život. U samostalnom sindikatu Kragujevca kažu da je u toku završni čin gašenja domaće prizvodnje, pa ne čudi što radnici posežu i za najdrastičnijim vidovima borbe za egzistenciju, štrajkuju glađu. Ti radnici su žrtve jedne promašene ekonomske i privredne politike, gde sve domaće treba da bude zatvoreno i to je zapravo samo deo tog procesa. Ovi radnici su očigradno prepoznali da je došao trenutak da oni ostanu bez posla i bez primanja i krenuli su u štrajk. U samostalnom sindikatu ističu da o deindustrializaciji države dovoljno govori i primer Kragujevca. Od nekadašnjih 57.000 proizvodnih radnika, sada ih je samo 6.000. Za grad od 200.000 stanovnika, kako smatra Jugoslav Ristić, predsednik veća samostalnih sindikata Kragujevca, to je neverovatno malo. Sindikat nije bio jači od države evo, u protekle dve decenije i to je dovelo do toga građani nisu prepoznali ono što im se priprema. Nažalost, mi ostajemo bez domaće industrije, u Kragovicu od 57.000 industrijskih radnika koje smo nekad imali, sada imamo jedva 6.000, što je tragično za grad od 200.000 ljudi, mi nemamo čega drugo da živimo, sem od privrede i od industrije. Izlazi situacija u kojoj radnici postaju najamnici, angažovani po najnižim mogućim cenama, Ristić vidi samo u drastičnoj promeni državne politike. Ja verujem da je potrebna nova politička snaga koja će da donese novi program reindustrializacije Srbije, jer to da ćemo mi da živimo od poljoprivrede nije tačno, nigde u svetu više od 5% razvijenom svetu ne upošljava poljoprivreda, nije rešenje i strani direktni investitori, jer oni dolaze samo ovde zato što smo mi jeftina radna snaga, to je već sada svima potpuno, prepoznatljivo i donose vrlo jednostavne tehnologije. Prave se deset fabrika za proizvodnju kablova. Iako takve strategije trenutno nema ni u naznakama, Ristić veruje da do toga mora doći. U protivnom, kaže, nastavit će se masovan odliv domaćih stručnjaka u inostranstvo, a u zemlji će ostati ljudi prinuđeni na preživljavanje uz bedne zarade.